I evo da vam kažem, oni su me doveli i ostavili u ovu veliku šumu ovde. Nema žive duše, samo se čuju zrikavci. I ja moram sad skroz da šetam, zato što sam izgubila u čalanđu. Moram skroz da idem. To je užas jedan. Znate, prvo, nije ravno, ja se užasno bojim. Imam utisak da nešto non stop me čačka ovde okolo. Oh my god. Strašno. Mislim da je neka rupa. I nešto me čačka non stop. Ne mogu da verujem. Da ja moram da proćem kroz ovaj pakao, kroz ovaj užas, kroz ovaj mrak. Ovo je stvarno neviđeno. Ja ne mogu da vam piše koliko se bojim. Ostavili su me i otišli. I evo, ovo je nevjerovatno da kažem, meni se plače. Što je ovde užas? Ali su me ovde ostavili. Znate koliko je ovo crna šuma? Samo duhovi. Duhovi svuda. Ovo je strašno. Ja ne mogu da vam opišem. I sada ne vidim ni gde hodam, koliko je to opasno. Znate kakva je šuma. Užasna. Crna. Svetla nema nigde. Vam kažem, svetla, ništa se ne čuje, samo zrikavci. Zrikavci. Ne mogu da se pomerim uopšte. Ovo je strašno. Jo! Oh my god! Oh. Kako je strašno. Ja verujem da ovde samo duhovi žive u ovoj šumi. Da ovde ništa normalno ne živi. Jer ovo je stvarno jedna teška šuma gde nema uopšte svetla, samo ova sveća. A ja ne mogu da se pomerim. Jo, ne znam koliko dugo će da me ostave ovde. Ostavili su me i otišli su. Ja ne znam kako ću i gde ću da idem. Jer ne mogu ni da hodam koliko je. Ovde nije ravno, bojim se da ne upadnem u neku rupu. I samo neki zrikavci se čuju oko mene. A toliko je mračno da ja ne mogu da mu opišem koliko je teško. Verujte mi da se bojem užasno. Oh my god! Prankovali smo te. Oh my god! Oh my god, srce će da mi stane. Oh my god, srce će da mi stane. Evo vidite šta oni meni rade. Ovo je strašno, ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem šta oni rade. Ljudi, ovo je strašno. To je to. Hvala što ste gledali ovaj video i vidimo se u nekom narednom videu. Pozdrav, ali meni će trebati vreme da se ja... Se ne ljutiš na nas. Ne ljutim se dok se ne oporavimo od ovoga svega. Emo straha, emo do ovog straha. Sad trebaš da nam se osvetiš. Osvetit ću vam se sigurno. To, Marko inače u pozivni. Vidimo se, čao. Vidimo se, čao.